Ekipa Pirot 3x3 osvojila je titulu vicešampiona Srbije roda 3x3 prvenstva Srbije u basketu. Završni turnir na kome je učestvalo 16 najboljih ekipa u zemlji održan je juče na Trgu Republike u Beogradu. Pirot je u svojoj kvalifikacionoj grupi zauzeo drugo mesto sa dve pobede i jednim porazom. U četvrtfinalu, izuzetno neizvesnoj završnici, naši basketaši pobedili su ekipu UBA sa 21-20, a potom u polufinalu ekipu Čuke iz Beograda sa 21-13. Naš tim je u finalu poražen od ekipe Ralja Grand Slot rezultatom 22-15. Treće mesto zauzela ekipa Čuke. Kapiten naše ekipe Lazar Rašić zadovoljan je ostvarenim rezultatom. Zadovoljni stvarno, s obzirom da kažem da smo mi doputovali kasno sinoć iz Grčke, to je preksinoć, i u jednom paklenom ritmu smo odigrali ovaj turnir, stvarno pod posebnim nabojem i emocijama, i stvarno smo bili na dobrom nivou u finalu, kao da nam je ponestalo malo snage i da nas je sustiglo to sve, ali ogroman rezultat, drugo mesto u definitivno najtežem turu na svetu, nije mala stvar. Imali smo i tešku grupu, bili smo sa Raljom u grupi i izgubili smo na produžetke, tako da pobjeda nad Ubom, ekipom koja je treća na svetu, tu smo, eto, da kažem, odigrali fantastičan basket, polufinale sa Čukom, to je jedna ekipa sastavljena od nekolicine vrhunskih basketaša, tako da stvarno smo zadovoljni. Našim basketašima pripala i novčana nagrada od 65.000 dinara i voucher od generalnog sponzora Rode u iznosu od 30.000 dinara. Rašić ističe da su igrali pomalo rasterećeno jer su ranije obezbedili plasman na Masters turnir u Pragu. Tako je, mi smo Masters u Pragu obezbedili već u Hamburgu, tako da ovaj turnir smo igrali samo za titulu prvaka države i bili smo rasterećeni što se tiče toga, eto. Naravno, ogromna je stvar biti na Mastersu, pogotovo ove godine gde je još uvek zbog korone smanjen broj turnira, jako je teško. Mi smo izvukli maksimum od ove godine, tako da nadamo se u nastavku da ćemo nastaviti u ovom dobrom ritmu, da pobeđujemo i da izvlačimo bukvalno šta god može. Masters u Pragu na programu je 18. i 19. septembra. Rašić, Vuković, Dragović i Bjelica iz turnira u turnir igraju sve bolje. Nadamo se da mogu da ponove sjajan rezultat iz 2017. godine, kada su pod imenom Zemun 3x3 bili prvaci sveta u ovom izuzetno atraktivnom sportu.